Znate, kada osoba koja je bez imalo griže savesti, pitanje je da li je to i moguće u ovoj situaciji, bez bilo kakve zadrške rekla da roditelji nemaju tapiju na bol, posle toga, evo, posle godinu dana, ponovo spominje tu tragediju. I to što se uprepodobi, pa promeni glas i dikciju, ni malo ne menja činjenicu da je jednako odvratno da takva osoba govori o toj temi, baš kao što je bila i onda kada je roditeljima rekla da nemaju tapiju na bol. I tu se ništa nije promenilo. I ja zaista ne razumem tu potrebu ovih ljudi da stalno govore o stvarima o kojima bi najpametnije bilo da ćute. Da imaju trunku morala, da imaju trunku osjećanja prema tome šta izazivaju svojim glupostima kod ljudi, oni bi bar prećutali neke teme o kojima imaju potrebu da govore. A što se tiče svega ostalog, prosto je neverovatno da nam oni koji su i poslanike izbacivali iz sale, da nas drže predavanje kako treba da uđu i novinari. I treba da uđu na balkon, zato što neko ima potrebu da bude slikan 24 sata. Pa neka angažuje sebi fotografa koji će da je prati po ceo dan, pa će valjda i tu potrebu svoju zadovoljiti. Hvala.